Sve više ljudi u Srbiji nose kopije popularnih i skupih svetskih brendova. Razlog je ekonomska kriza, ali i poremećaj društvenih vrednosti, kaže modna blogerka Anastasija Đurić. Mnoge devojke kupuju fake lažne torbe i postiču one druge da kupuju isto, a i devojke žele taj socijalni simbol, da ga tako nazovem, ili status, žele da budu deo toga, da budu društveno prihvaćene, misleći da ako imaju takvu fake torbu da će možda bolje da se pozicioniraju u društvu. Ona savjetuje da nikada ne treba da se kupuju fake stvari i da nije sramota kupovati u kineskim radnjama. Kada neko nosi lažnjak, torbu na koja je nalepljeno Prada, Louis Vuitton i ostalo logo koji se vidi iz aviona, a pritom da nije original, to je lažno predstavljanje sebe i to ne treba raditi. Ukoliko postoji osobe koje vole izgled te torbe, ali ne mogu da je priušte i to im je izgovor zašto kupuju lažnjake, moj savjet je da odu do high street brendova, kojih je pun grad, i da tu potraže neki model koji je inspirisan tim modelom koji im se dopada. U Srbiji je ekspanzija showroomova, ali paradoks je da se u njima dobre kopije prodaju po cenama identičnim originalima u outlet centrima po svetu. I ono što mi je takođe jako zanimljivo jeste da mnoge naše estradne ličnosti nose te lažnjake i samim tim šire taj trend nošenja lažnih brendova. I mnogi ljudi koji mogu sebi da priušte original torbu i koji imaju original torbu kupe i kopiju pod stavkom i nosi se mišljenje, niko neće primetiti da je to lažnjak jer već imam originale, što opet meni skroz pogrešno i što širi tu industriju lažnih torba. Anastasija kaže da je bolje da se neko vreme štedi i kupi jedan dobar komad koji će dugo trajati. Ja obožavam da kombinujem skupe i manje skupe, odnosno jeftine stvari. I trudim se da na svom blogu prikažem kombinacije koje svako može da priušti, da ljudi inspirišem. Tursku navodi kao lidera u proizvodnji kopija, a nada se da će se, kad uđemo u Evropsku uniju, nošenje lažnjaka kažnjavati.